To ozbiljno dovodi u pitanje smisao bavljenja našim poslom. Ja se sećam, posle tog Utiska nedelje, Olja Bećković pitala da li si ti svestan da si pokrenuo pitanje plagijata ministra ili optužio ministra. Ja rekao, ne, optužio sam plagijata, sad što je ministar, to je njegov problem u tom smislu bio. Tako da ta stvar da je univerzitet u dobroj meri ili jednim svojim delom postao radionica za licenciranje, za izdavanje diploma, mnogo više nego za sticanje znanja, jeste nešto što je loše i za društvo i za univerzitet, a i za nas koji bi hteli da držimo do profesije u tom smislu, jer na neki način dolaze nam oni koji žele diplomu, ne oni koji žele nešto da nauče, oni koji tu postavljaju neka bespotrebna pitanja u tom pogledu nisu baš preterano popularni, tako da čitava stvar oko plagijata je imala možda jedan pozitivan efekat, a to je da sada se malo više vodi računa o tome, da mnogo manje dolazi onih što ih mi nazivamo perača diploma ili oni koji hoće da steknu diplomu na veoma brz način, tako da u tom pogledu ima nekih rezultata. Naravno, fakultet je posle toga, i meni je možda malo osjećam i odgovornosti zbog Peščanika i zbog fakulteta koji je posle toga trpeo različite inspekcije i sve ono što ide onda kada niste poželjni, mada sam i ponosan u isto vreme što je kao deo uprave tog fakulteta i mislim da je to jedini put u istoriji fakulteta da je imao opozicionu upravu. To jest opozicionu ne u ovom političkom smislu, nego u onom kome nije se slagao sa vladom i nije krio to da se ne slaže sa vladom.